Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo jednačine faktorizacijom, odnosno razdavljanjem na činioce. Prvi zadatak, minus 3x na 6 plus 15x na 4 daje jednako nuli. Dakle, gledamo šta je zajedničko za ova dva, ne kažemo sabirka. Dakle, za 3 i 15 zajedničko je 3, možemo izvući minus 3, a za x na 6 i x na 4, dakle, to je x na 4. Pošto smo izvukli minus 3x na 4, dakle ovde nam ostaje samo x na kvadrat, jer znamo da je x na 4 puta x na kvadrat u stvari x na 6, jer kad množimo iste osnove, stepeni se sabiraju. Pošto smo izvukli minus, dakle u zagradi se menja stanje, pa je sad ovde minus. Pošto imamo ovde 15, a 3 smo izvukli, a 15 se dobije kao 3 puta 5, dakle ostalo nam je 5, x na 4 smo izvukli, tako da ostaje samo 5. Da je jednako nuli. I sad imamo, dakle, da bi proizvod bio jednak nuli, činioci bi trebalo da budu jednako nula, tako da imamo da je minus 3x na 4 jednako nula, isto tako, x na kvadrat minus 5 može da bude jednako nuli. I sad, ovde bi x na 4, odnosno samo x, trebalo da bude jednako nula, da bi rezultat bio jednak nuli. A ovde imamo da je x na kvadrat jednako, 5, minus 5 kad prebacimo, bit će samo 5, što znači da je x jednako plus ili minus koren iz 5. I dakle imamo ova tri rešenja ove jednačine. Idemo na sledeći primer koji kaže 8x na 3 minus 24x na kvadrat plus 18x da je jednako nuli. Opet ćemo izvući, znači, ono što je zajedničko ispred. Za 8x na 3, 24x na kvadrat, 18x, dakle zajedničko će biti x, a za 8, 24 i 18, pa može samo 2. Dakle, izlačimo 2x ispred zagrade, pa će mi ovdje ostati 4x na kvadrat, minus, ovdje ostaje 12x, i plus ovde će ostati samo 9, da je jednako nuli. I sad ovo 4x na kvadrat minus 12x plus 9, ukoliko malo to bolje pogledamo, možemo to zapisati kao 2x pa sve na kvadrat minus, dakle ovde imamo 12x, a 9 mogu zapisati kao 3 na kvadrat, da je jednako nuli. Sad, kad imamo kvadrat binoma, znamo da je a minus plus b, pa sve na kvadrat jednako, sa zavisnosti da li je minus ili plus, bit će a na kvadrat minus ili plus, dvostruki, dakle 2 puta a puta b i plus b na kvadrat. S obzirom da je nama a u stvari ovo 2x, a b 3, 2 puta 2x je 4x puta 3x, to je 12x. Tako da u stvari imamo ovo, pa ćemo samo iz ovog oblika da prebacimo na ovaj drugi. Dakle, imamo 2x puta, ovdje ćemo imati 2x, pošto je minus ispred ovog dvostrukog, dakle, bit će minus 3, pa sve to na kvadrat, da je jednako nuli. I sad prvo rešenje, 2x je jednako nula, odnosno x će biti jednako nula. I drugo rješenje, 2x minus 3, pa sve na kvadrat treba da bude jednako nuli, odnosno 2x minus 3 će biti jednako nuli, 2x će biti jednako 3 i x će biti jednako 3 polovine. Dakle, to su rješenja ove jednačine. Idemo na treći zadatak, koji kaže 15x na 4 plus 26x na 3 plus 7x na kvadrat da je jednako nuli. Dakle, opet izlačimo zajedničko ispred. Za 15, 26 i 7 pa nemamo ništa zajedničko, tako da mogu samo da izvučem najmanji stepen, a to je x na kvadrat. Pa će mi ovdje ostati 15x na kvadrat plus 26x plus 7 da je jednako nuli. I sad
Najverovatnije i ovu okviru zagrade može nešto dodatno da se rastavi. Dakle, pokušat ćemo tako što ćemo ovo 26x da zapišemo na drugačiji način. Pa ćemo imati x na kvadrat puta. Ovo 15x na kvadrat ću prepisati. Kako možemo da zapišemo? Pa 15, 7, 3 puta 7 je 21. Najverovatnije kao dakle plus, pa ćemo pisati, pošto 5 puta 3 daje 15 i 7 puta 3 daje 21, pisat ću ovde dakle plus 5x plus 21x plus 7 daje jednako 0. I sad imamo x na kvadrat puta, ovde unutar ove zagrade ćemo grupisati, dakle ova 2. Ovde mogu da izvučem 5x ispred zagrade, pa će upravo da mi ostane 3x plus 1. Ovde kod druge mogu da izvučem 7, pa mi isto ostaje 3x plus 1. Zatvorimo jednu, zatvorimo ovu glavnu zagradu da je jednako nuli, x na kvadrat puta. Dakle, zajedničko vidimo da im je 3x plus 1, što znači da će kod ovog prvog ostati 5x, a kod drugog plus 7. Zatvorimo jednu, zatvorimo drugu zagradu da je jednako nuli. Pošto je sad sve puta, ova zagrada nam čak nije ni potrebna i imat ćemo sad rešenje da je x na kvadrat jednako nuli, odnosno x će biti jednako nula. Drugo rešenje je da je 3x plus 1 jednako nuli, odnosno 3x će biti jednako minus 1, x će biti jednako minus 1/3. I treće rešenje, dakle ovo su sve činioci, kažem ova zagrada nam sad kad smo rastavili na činioce nije ni potrebna, pa imamo 5x plus 7 da je jednako nuli, 5x će biti jednako minus 7 i x će biti jednako minus 7/5. Tako da smo dobili ova tri rešenja. Idemo na četvrti zadatak. Ovdje imamo x na četvrti minus 16 da je jednako nuli. Ovo, s obzirom da x na četvrti mogu da napišem kao x na kvadrat pa na kvadrat, a 16 mogu da napišem kao 4 na kvadrat. Dakle, ja ovdje dobijem razliku kvadrata. Se podsjetimo formula a na kvadrat minus b na kvadrat je jednako a minus b puta a plus b. Dakle, mi u stvari imamo ovaj oblik, treba da prebacimo na ovaj drugi. Dakle, to je u stvari x na kvadrat minus 4 puta, isto to samo sa plusem, x na kvadrat plus 4 daje jednako nuli. I sad, s obzirom da ovdje x na kvadrat minus 4, ja ovo mogu čak i dodatno da rastavim, dakle, istom formulom, jer ova četvorka može da se napiše kao 2 na kvadrat, pa opet imamo razliku kvadrata, ovo x na kvadrat plus 4 ću ja tu da prepišem samo, pa ovdje imamo u stvari x minus 2 puta x plus 2 i ovo x na kvadrat plus 4 ćemo dodatno samo prepisati. Ajmo da vidimo šta imamo dalje. Dakle, prvo rešenje, x minus 2 je jednako nuli, pa će x biti jednako 2. I ovdje imamo x plus 2 je jednako nuli, što znači da je x jednako minus 2. I ovdje imamo x na kvadrat je jednako, dakle x na kvadrat plus 4 je jednako nuli, imamo x na kvadrat je jednako minus 4. Dakle, s obzirom da ovdje x na kvadrat ne može da bude minus 4, mi nemamo realno rešenje, pa ga nećemo ni pisati. Dakle, nemamo realno rešenje za ovo. Tako da ćemo uzeti da je to x jednako 2 i x jednako minus 2.